Kajak i kanu je sport na vodi u kojem se učesnici takmiče veslajući u čamcima na određenim deonicama i prelazeći prepreke. Postoje dve glavne vrste čamca za ovaj sport, a to su kajak i kanu, a samo takmičenje je moguće na mirnim i divljim vodama. Primarna razlika između kajaka i kanua je ta što kod kajaka svaki kajakaš koristi veslo sa dve lopatice i sedi u čamcu, dok se kod kanua koristi veslo s jednom lopaticom i takmičari kleče u čamcu. Kajak je olimpijski sport. Postoji na kajak na mirnim vodama i na divljim. U Nišu se trenira kajak na divljim vodama, kako slalom, tako i spust, koji nije olimpijska disciplina, ali je veoma uspešnije nego slalom. Što se kajaka i kanua na mirnim vodama tiče, u odnosu na drugi vodeni sport, koji uključuje čamce na mirnim vodama, veslanje, veslači u ovom sportu nemaju pokretna sedišta, niti oslonce za veslo na čamcu, te veslo svom težinom drže u rukama. Također, važno je istaći razliku između ovog sporta i kajaka i kanua na divljim vodama. Mirna voda označava jezero ili drugu vodenu površinu na kojoj nema primetnog kretanja vode niti većih talasa. Divlja voda označava s druge strane brze reke u kojima je tok vode primetan, te su prisutni talasi, brzaci, slapovi. Postoje i veštačke staze na kojima se postavljaju kapije kroz koje takmičari prolaze za jednu disciplinu ovog sporta, a to je slalom. Kad je najpogodnije da roditelji upišu decu i da krenu da se bave kajakom? Pa kajak mogu da krenu da treniraju deca čim nauče da plivaju, možda sa 6-7 godina već mogu da krenu polako, jer oni ne mogu još da drže kako treba veslo i sve, ali mogu da provode vreme malo u čamcu, njima je trening više zabava nego što je pravi trening, oni mogu da veslaju otprilike 10-20 minuta, pa onda se igramo loptom, veslamo rukama i tako neke. Te kasnije sa nekih 11-12 godina mogu da krenu da treniraju baš onako ozbiljno. Što se tiče ovog sporta, koje su to neke grupe mišića koje se razvijaju bavljenjem kajakom? Pa kajako, ko se bavi kajakom, znači svi mišići učestvuju, iako svi misle da noge manja, ali noge drže ceo čamac. Naravno, stomak, odnosno ti trbušni mišići, najviše učestvuju jer svaki zavesla ide prvenstveno odatle, polazi i naravno gore rameni deo tela. U Nišu se ovim sportom bave dva kluba, a najmlađi uživaju baveći se ovim sportom posebno u letnjim uslovima. Mada pravi i iskreni zaljubljenici u ovo lebdenje vodom kažu da je užitak besprekoran bez obzira na godišnje doba. Zašto si krenula da se baviš ovim sportom? Pa prvo nisam ni znala za ovaj sport sve dok me moj razred nije upoznao s tim i onda jednostavno kad sam došla na prvi trening svidilo mi se jer sam shvatila moram za ovaj sport sve mišiće da razvijam, ceo organizam mora da bude spreman za ovaj sport i to mi se najviše sviđa, moram da budem veoma spremna jer ne može bilo ko da se bavi ovim. Pa ne znam, ovaj sport mi se zasviđa čim je profesor, pošto, odnosno trener on predaje u mojoj školi fizičkoj i onda je tamo izabrao. Vežbali smo i shvatila sam da je ovo izuzetno lep sport i da preporučila bih svakome. Djelo mi je zanimljivo, onako volim vodu i volim da plivam i sportove u vodi, pa da probam i zasviđa mi se. Zato što je pre svega zdrav sport, a i može lepo se razvije čovek, a to bi bilo po meni najbolje, ali i nema puno konkurencije za ovaj sport i može brzo da se uspunjemo. Zašto bi ovaj sport preporučila mlađima da dođu i da krenu da se bave baš kajakom? Jer stvarno za kajak treba bude spreman i svako ko dođe bit će dosta razvijen i niko neće da ostane mali i mršav i to, svi će da imaju razvijene mišiće i svima će se vidjeti definicije i stvarno svi će da se bave zdravim životom ako krenu na kajak. Ja obožavam vodu, prvenstveno to, drugo zato što jednostavno volim, ne znam, volim ovaj sport od početka, videla sam čanac i uvijek me zanimali, kao mala sam prolazila i pričala sam hoću ovo, ali eto. Kajak nije mnogo čest sport i nije uobičajen kao košarka i fudbal i zanimljiv je. Kajak i kanu na mirnim vodama je u programu olimpijskih igara još od igara u Berlinu 1936. za muškarce, te od igara u Londonu 1948. za žene. Trenutno su na programu olimpijskih igara discipline na 500 i 1000 metara, a na drugim manifestacijama se održavaju i takmičenja na 200 metara.
Sa druge strane, kajak i kanu na divljim vodama uključuju dve osnovne discipline, slalom i spust. U svakoj od tih disciplina takmičenje se odvija u sljedećim kategorijama kanu jednosed, kanu dvosed, odnosno kajak za muškarce i žene. Slalom je olimpijska disciplina kod koje takmičari prelaze zadanu stazu koja se sastoji od 20 ili 30 kapija. Kapije se sastoje od dve motke koje vise na žici, razapetoj iznad staze. Kapije se moraju proći po zadatom redosledu, s tim da pojedine kapije treba proći nizvodno, druge uzvodno. Način na koji treba proći kapije označava boja kapije, koja je ili zelena, prolazi nizvodno, ili crvena, prolazi uzvodno. Svaki pogrešni prolazak kapije ili dodir motki se kažnjava dodavanjem vremenske kazne ukupnom vremenu. Obično se voze dve vožnje, te se poredak računa prema ostvarenom vremenu u boljoj od dve vožnje. Spust je disciplina u kojoj se u što kraćem vremenu treba preći zadati deo staze. Staza je obično dužine 5 do 8 km koju takmičari pređu za 15 do 20 minuta. Takmičenje se održava tako da takmičari startuju u razmaku od 1 minute, te se na kraju proglasi konačni poredak. Spust nije olimpijska disciplina.